Radosav Stojanović. Treba naći sigurno drvo. Branku Miljkoviću. Treba odabrati pravo drvo. Sohu sa račvom, da možeš umetnuti bisage, čekići, nakovanj, zastruk sa sirom i urdom, obisnuti na slap obramicu sa česnicom i solju. Nije svako drvo dato za to. Ne ide ni suviše mlado, vižljasto, što se uvija ko mlada šija, nit odviše staro, koravo, odrto, da pukne i prelomi se u osutnom času. Taj posao i nije za stare. U krevetima nek oni dočekaju svoje. A onda zavisi i od rasporeda zvezda. Ipak, najvažnije je imati sigurno drvo, koje neće omanuti u tom času. Da si u njega pouzdan,